Ivan Simić, 23 godine, dolazi iz Valjeva. Podrška iz backstage-a kaže da je on poznati TikToker. Tako je, znači kolega, ja sam došla da ga podržim kao TikTokerka, ali on gura pevačku karijeru i eto tu sam da bodrim onog drugara. Dobro, njegov pseudonim na TikToku je? Ivan Simić. Tako ga i znaju. Zapamtite ga svi. Dobro, a ti? Ja sam Ančićka, ono, kupite moj merch, ančićka.merch, znači. Ljubavi u mome srcu postoji mesto gde nikada ne idem. Lepa mu boja. Tamo spavaš, ljubavi. Smiri, bez daka. Koliko treba mi vremena. Koliko da te zaboravim. Lep dečko, nema šta. Kad mi fališ. Prošli su aprili, ko vozovi kad prođu, izgledalo je da je gotovo. Postoje mnoga mesta na kojim nismo bili, a neko te je drugi odveo. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno, a samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi, da ja tebe, a ti mene izgubi. Smeli nikada, nije smelo da se desi, da ja tebe, a ti mene izgubiš, da ti mene, a ja tebe izgubiš. Dobar, dobar! Si ti poznata TikTokerka, molim ti reci kako su sad zvezde Granda, su i one viralne, su tu, jel ih vidite? Jesu, pa tu su, vidite da je Ivan tu, ono, viralan čovek, nema šta, došao. Reci da voliš me i idi, jer samo ko je nevin, taj lepi kad se stidi. Na usne stavi mi ruku, da ne vrisnem. Kada poletim za tobom, nemoj da poginem. Za sada samo Ana. Reci da voliš me i idi, jer samo ko je nevin, taj lepi kad se stidi. Polako se navikavaj, da svi će te prodati, ostaviti. Da sebi se izvinjavaj, što mene kraj tebe tu neće biti. Od mene se odvikavaj, jer neću ti doći ni da poludiš. A hteo sam da volim te i onda kad ostari. Na Stankovića. A što da ne, što da ne. Dok se vajbuje, to je to. Ide gas. Da. Bravo, bravo. Sada vidimo šta bi s tim glasovima. Šta? Neću. Jedan. Dva. Jedan. Tri. Ne, dva. Kako tri? Dva. Dva, svišio, ne vidim bosket. Dobro večer. Dobro večer. Da. Predstavi se, dečko. Da. Ja sam Ivan Simić, dolazim iz Valjeva. Kako? Ivan Simić, pa lepo kaži valjevački, čisto. Imaš koliko godina? 23. Da. Mada, osjećam se mlađi. I svi misle da imamo. Mlad si, 23, veli? Da. Dobro, ja sam posmatrao Ivana i po njegovom ponašanju... Za sve ove dane što smo snimali, ti meni onako si baš, ličiš mi na buduću zvezdu. Hvala najlepši. Mislim, po ponašanju i sve, ja sam ti tako, mislim, doživeo. Ali mi ne vidimo ponašanje. Da, niste ga videli, da.
Dobro, a imaš jedan glas, pogodi. Prema tome ovde samo može da te spase produkcija. Ivane, ja sam vidio potencijal u tebi, mislim da si za show odličan, mislim da si dobar za karijeru, treba na pevanju raditi, treba na energiji, i sve ostalo je top. Tako pa bravo, da, mili. Dobrodošao. Hvala lepo. Bravo. Bravo. Hvala puno. Ja da sam mogao da biram kandidata, ja bi ovog dečka uzeo. Od. Ali sam sudio ovde i ja, mislim da od tebe može se napravi zvezda. Hvala puno, to mi puno znači. Da. Ceco, što nisi dala glas? Ne, vi ste čak dali i panik tastera, tako? Da. Dobro. Ja, Marija, Maro, kaži, odnosno Marija. Tiho, Marija Maro. I Sanac. Svi smo dali panik tastere. Ja sam dao glas nakon tri reči kad super, izgovorio. Super, super. Da, da, da. Divno. Što znači da čujem sa kilometra. Pa dobro, ti si imao naravno, priliku ti si, da... Ti ne, ne, nego ti vidiš, a ne. Da. Ne, ne. Pa ja, to sad čujem. Kažem, oni ja da, ja da razimajci slete, ja bi Marija, znao koji dobro zašto pravo. Panik, Maro? Pa naprosto previše grešaka. Previše grešaka da. Koje nismo mogli da opravdamo i prekrijemo da, onime da. Što ste vi videli. Tako je, da. Tako je, tako je. Da ste ga videli, svi bi mu dali glas, ja to znam 100%, pa, ali sam šta? Siguran da u drugom krugu ćeš... Sreće, vidjet ćemo u drugom. Aj, e, ja bi baš volela... Sale, ja bi baš volela da, pošto imamo dva producenta ovde, je li tako, volela bi da odaberu po jednog kandidata iz svojih timova da vidimo... Ko će uspeti da napravi veću zvezdu, bolju zvezdu, ali to sad stvarno ne govorim sarkastično, niti da se zvezam, nego ozbiljno mislim, da bi to trebali da napravimo jedno takmičenje između njih dvojice, pa da se pokažu. Što? Između koga? Što prevrćeš? Ja sad uradio album, ja radim... Čekaj, nisam slušao... Unutar svega ovoga, svako ima svoj tim. Dobro. I neka svako iz svog tima odabere jednom da vidimo od dvojice producenata ko će napraviti veću zvezdu. Ja pravim zvezdu Viki, od mojih. Viki, ajde jednom iz početka, ali polako i lepo. Ajde, ja ne razumeš. Pa ti ne razumeš jer nemaš inteligenciju da razumeš. Ja ljubim te, pa tvoj mali mozak, da li je moguće nije bitno koliki ti je mozak, nego koliko brzo radi. Da li je moguće da ti si uspela tako nešto? Ja sam je razumeo. A što se plašiš i što se bojiš da uđeš? Možda će Mili uspeti da napravi veću zvezdu od tebe. Ja da je prednost. Pa ja sam u svemu ja nisam... I kod mene ti kad si došla do mlaze. Pa Mili, ja to i želim da vidim ko će sada napraviti bolju zvezdu veću. Pa ja evo, Viki, ja tipujem novog dečka. Pa ćemo tako da vidimo. Dobro, ajde, Mili, ti uzimaš njega da vidimo za koga će posadat da se uhvati. Da ti kaže nešto. Jedan aplauz za Ivana, molim vas. Ajde, Ivana. Ej, ja ću.